rod uh, 11 metara dugačak sa tim rambo nožom, a 7 metara širok. Znači stalo je nas, 97-orice nas je ostalo bilo. Šta da ti kažem, plovili smo, plutali smo, borili smo se. Ne povratilo se nikad više. Mojte, te ovo potrese me to tako, kad se sjetim dugova tamo i svega. Znači ne možem, ne možem. Teško mi je kad o tome pričam, ali hvala Bogu Gospodu, preživeo sam sve to, uspeo sam da se vratim domu svome, da poljubim našu zemlju, naš prag kućni i sve ostalo. Samo kad sam došao živ i zdrav, taj brod je sada u Beogradu u nekom muzeju napravili, znači to je brod. Prema njemu su poslije pravili Titanik, ali su negdje su pogrešili čim je se Titanik potopio, ja to nisam. E sad imali smo dole sa veslima su oni radili, znači ovako imaju vesla, dočaram, i onda vesla, njih 11 je vesla, 10 je, znači vesla do 5 s jedne, 5 s druge strane, a jedan je stajao vamo, znači i držao kao kormilo ovako. Ovako i onda, a ja sam komandovao, ja sam non stop, znači 2 mjeseca sam bio napolju, 2 mjeseca nisam spavao, ljudi, ne mogu da visite da je nešto izmišljeno. 2 mjeseca sam gledao kud idemo, najgore mi je bilo noću. Nisam imao mobilni, sam imao mobilni pa da i svetlim sa njim i on. Žmuriš dok se ne smrači, kad se smrači onda progledaš i onda oči ti sijaju kao u mačke. Znači i onaj dole ljudi se menjali. Znači izdržali smo. Aligatore smo lovili, imam kod kuće da vam kažem iskreno. Ti kufer od aligatora, ugledam aligatora u vodi, skočim sa njim s nožom, ga rasporim ga za 28 minuta. Pre čovječe gotov na ražnju, čemu ga da bi preživeli. Ali ljudi, opet kad se sedim, bilo strašno, strašno je bilo, ne povratilo se nikad, a žuti kaj mravi su njima, jebem ti sumpor, pičku za tijebe, šta da vam kažem. A jeli, jesi bio malo vamo? Gde? U severu gore. Severom polu? Ja. Yes. A kada je bila tamo? Pa slušaj, malo ti je gadno dok ne privikneš da ti iskreno kažem, sreća, ja se bez noža Rambo nisam razvario. Ja sam kad sam sad gledao film Rambo, ja sam kupio nož Rambo u originalu i ja više, ja sad imam nekad kod kuće, izvadio sam, od tuga držim stavu. Krenem ti ja i dva vodiča, baja hoću ja da idem da ulovim belog medveda. Hoću još kurac, to ti je baja medved, grizli bre. 350-400 kilo, neko ima 500 kilo, pola tone, dečko. To kad se uspravi, kaj pol kuće. I išli smo mi one motorne sanke na jednima, spada ona gusenica, na drugi sjeba se ona guvernala, ostanemo sreći. I ovi dvojica, aj nas, trojica, tere, ja tero, kad sam se jednom on to krenuo, oni pospadali. Ja nazad, nemaj. Nešto neko uzeti. Ma neću ja da odustane, jedin ulovi medveda, baja slatke. Pogledao, svo oružje ostalo, samo nož kod mene, na onim sankama. Jebem ti sunce u pričku, šta ću sad? Medve tu! Mora gubi. A povlači se mrak. Ne vidim ja sad po mraku da se vratim. Šta ću, neću? Ja mu će u pričku. Ja čekam ja da on zaspi. On se ne uči da ja uđem ovako i ja spim po njega. Pritam se. Ma osjetio i on toplotu od mene, vemo majku u pričku, pa i on od mene. Rekao, ja se okrenem lako kad njemu. Slušaj, da budeš noća smiran, sutra ćemo se boriti. Jel dogovorimo kaž dogovor? Osjećaj namrda se. Malo ovako, izgleda da je svanulo. Svanulo. Nemoj me napadneš, hoću da izađem sad. On me gleda. Ja izađem. Čekam te 5 minuta. Nemoj da nisi izašao kad se vratim gotovo. Izlazio. Nemoj ti sunce ljudi kad je suspravio. Maško, koliko neće od mene. Evo će režati ono. Ne vidim on još kako da ga sjebem. Ja čekam ono, ovako, ja samo pritračim. Cap, cap, sine, kad sam učinio to, sva utroba mu izađe napolje. Samo je staje još jedno 10 sekundi, kleči na noge i pade. Dupalim sanke, ne može. Pujebem ti, dete, u pičku zaledio benzin, neće. Puj, verglaj, verglaj, ne može. Šta je radim? Ništa. Vidim ja da imam. Znaće me valjda neko. Izvadim onu utrobu iz njega, pa uđem u onu kužu. Pa
se ovako jedan skupio. Ovdje ima minus 29. Vrkćeš ovako malo se zagrijem. Kad sreća ovi dođoše, znaš ti me po tragu. Tako sam se spasio. Bio sam, kaže. A je li se dobro slonove imali? Jesam. I oni su i meni. Kaže, slon je trapavio 40 na sat. 17 km me je udjelo krda slonova. Da mi veruješ ti to nečo. Ali uspio sam na bolet. Iskreno kaže. Ali tu je Rambo nož. Znači, zverka, kompas, desno, odmah nađeš, nađeš se i to. Tako ti kaže. Šta si još lovio? Šta sam lovio? Pa jedino što nisam uspio, lovio sam kit jednom, pa nisam uspio pa daleko. Oni su mnogo veliki. Rasekao sam ga 12 metara, sam mu napravio, rasekao ti me vjesto reži. A jesi krokodile? E, ozbiljno. A žirafe nisam? Žirafe su, pa to je već, na voljeni vrsta, lepe životinje i ovo nije krvoločno, nisam teo da je. Da je. Jelena, nisi? Pa nisam, ja se tim životinjama divim, da ti iskreno kažem. A šta si još lovio? Lovio sam puno tako tih stvari. Šta ja znam, ne znam šta te interesuje. Tigrovi su, na primjer, bengalski, oni su ti isto opasni. Oni su tamo u šumi, sad ne možeš ti, znaš, kurac, on može i na drvo i tamo i za žbuna u rupi. Treba da se snađeš, baćo moj. E sad neće svak ni da ide da ti pomogu. Jesam, jesam. Jedno tri, ja mislim da sam lovio. Kako se zove? Ovi su isto jebeni. Jer vela, u čoporu uve postoji jedan glavni lav. I on je glavni. E sad lavice love. E sad gledaj, glupo mi dubijem njega. Posle potomstvo njegovo se gubi, mora drugi da dođe. Jebe lavice, ovo da ono, znaš. I to se, a opet sad vamo koji su samotnjaci, jesam dva sam ulovio, a obično znaš, bratića ili tako drugari i oni zajedno love i to glupoti. Ne možeš lako, oni su jebeni isto. A veliki su, veliki su. Veliki su. Mislim, ono tako nosorog, ja isto jebem, on je sjebao mi je dva džipa, jedan nosorog, znači nosorog, on ima ono napred ovako, znaš, ovako i on ide sa tim, e zato se on zove nosorog, znaš, ovako ide, znaš, i to. Nosorog i tako, znaš. Pa si još lovio. Lovio sam, što da ti kažem, sva što sam lovio, lovio sam, na primjer. Pa jebena je, brzo ide, znaš, sad moraš da je proceniš, ako je ona ovdje, sad na primjer gledaš ono drvo, moraš da gađaš na 6 metara i 20 cm ispred nje, da bi je zrno, jer ona ide brzo, ona je brza. To ti je to, dječko, ne, više sad nam.